Mislim da najveći značaj to što sad stojimo na gradskom prečistaču nije sama investicija, da ovaj prečistač je izgrađen i rekonstruisan 2009. godine da bi kvalitet jezera bilo zadovoljavajuće, nego na ono što smo mi u vodovodu ponosni jeste da ovaj prečistač za proteklih 15 godina radi perfektno, znači u projektovanom parametru svi parametri zadovoljavaju jezero i zato smo želeli da ukažemo na to da sam rad i 15 godina postojanja ovakvog prečistača, koji je možda i jedan od najizvrsnijih u zemlji, iziskuje jako veliko održavanje. I ovo je primer da od celokupnog segmenta celog prečistača jedan mali deo je samo ova fina rešetka, koja je isto tako i jako važna, ali da smo uspeli da pored ovih kredita koje otplaćujemo, te kredite otplaćujemo već 18 godina, znači prvo je bio kredit za ovaj prečistač koji je bio 9 miliona evra, zatim za unapređenje vodnih sistema Subotice 11 miliona evra, to znači da mi 20 miliona evra je vodovod vratio Evropskoj banci, a pored toga uspevamo još da napravimo i ovakvo investiciono održavanje kao što je ova fina rešetka. Ona je u vrednosti 24 miliona dinara i izuzetno je od velike važnosti, zato što ceo sistem funkcioniše na osnovu toga da fina rešetka izdvaja te materije koje ne bi trebalo da ulaze u prečistač jer oštećuju pumpe i našu opremu. Zato je od velike važnosti da ova investicija bude napravljena. Osim ovoga, zamenik gradonačelnika je naveo da, naravno, pored ovoga, isto tako od grada smo dobili zamenu ispunu na vodozahvatu, koja je isto jedna jako značajna, možda je jedna od najznačajnija investicija u proteklih godina što se tiče pijaće vode. I tamo isto tako vodovod učestvuje manjim delom iz sopstvenih sredstava i ja mislim da je to jako važno da jedno postrojenje nije samo sagrađeno, nego da se održava i da funkcioniše 15 godina bez ikakvih problema.